Kapi od sremuša s alkoholom. Za ove kapi nam je potrebno 750 ml 70% alkohola i 250 ml destilovane vode. U teglu se sipa alkohol pa se ubaci mleveni sremuš da napravimo kašu srednje gustine. To ostavimo da stoji 4 nedelje poklopljeno tacnom. Teglu čuvamo na sobnoj temperaturi. Kad prođe 4 nedelje, procedimo kroz duplu gazu i sipamo u flašu. Ove kapi mogu da se koriste za snižavanje holesterola, prevencija arterioskleroze, snižava pritisak, ima i antibakterijsko dejstvo, dobro čisti organe za varenje i krvne sudove, oslobađa telo od toksina, pomaže kod glavobolje, a i da rane brže zarastu. Uzima se po 1 kašičica ujutru.